U nedelju 8. septembra u okviru 17. banoštarskih dana grožđa održano je takmičenje u kuvanju pudarca. Tradicionalno, kao i svake godine, i ove godine to upravo je održano u nedelju, bilo je 18 ekipa, a nešto o samom takmičenju i uopšte o danima vina pričao nam je Pera Silbaški. Pa evo, treći dan napornih slavlja i proslave početka nove berbe u Banoštri obavljamo kuvanjem pudarca takmičarskog karaktera gde ima prijavljeni 18 ekipa. Pudarac je paprikaš kuvan isključivo od domaće živine, što mi danas nećemo ispoštovati zarad okolnosti, pošto smo morali uzeti piliće ovakve, tovne, ali znači kuva se od petla divljeg, domaćeg, i kuva se u vinogradu i pudarac se nekad kuvao za vreme pudarenje, odnosno čuvanja vinograda, pa su se komšije okolo skupili, pa skuvali paprikaš i tu su provodili večeri, svaki večer kod nekoga, i to je bila jedna tradicija koja se, mi danas ne čuvamo vinograde, ali imamo poljočuvarsku službu i što ja znam, ali nekad je to bilo, znači pudarenje, to je bilo jedan sastavni deo berbe i tradicije druženja u selu. Rekli ste sami da toga više, nažalost, na takav način nema. Tehnologija učinila svoje, ali tradicija ipak je ostala i vi je održavate svih ovih godina dok traje ovi dani. Da, pa evo mi svake godine, taj treći dan nedelja, mi pravimo takmičenje u kuvanju tog pudarca i trudimo se, i videli ste juče kad smo pravili onu berbu, seoski način prerade grožđa u selu kako je to nekad bilo, mi se trudimo tu tradiciju zadržimo, mada većina, velika većina, da ne kažem svi, niko više od nas na taj način to ne radi, to je sad savremena tehnologija koja je uzela maha kao i u svemu, kao i u vinu, više vi imate jako teško da nađete domaćeg vina, onog klasičnog, kako se nekad to pravilo, znači tehnologija je uradila svoje. Imali smo evo problem sada, moram da se dotaknem opet tog ocenjivanja vina i šta ja znam, primjedba komisije je bila na loši kvalitet vina odnosno na prethodnu godinu, odnosno pretprošlu godinu. A razlog toga je prošlogodišnja ekstremna suša i poremećen odnos šećera i kiselina u grožđu. I jako, jako teško bilo, mnogi ljudi nisu uspjeli da očuvaju vina na klasičan, tradicionalan način, jer je bilo jednostavno neizvodljivo, kiseline su radile svoje i šećer koji je zaostao u toku zimske vrenje je krenuo dolaskom sunčanih prolećnih dana i vino je prešlo u kiselinu. Znači, jako je teško održati vina na stari način, tradicionalni, a nekad smo znali kako su se pravila vina, dokle su se pile i šta. Mi sad moramo da imamo količine od 1000 i više litara u zalih i dok ne dođe nova vina u decembru, januaru mesecu. E sad, vreme dalje ide na kraju, ovo pitanje, po tebi ovako lično mišljenje, ti misliš da će se možda na neki način to i vratiti tradicionalno ono stari? Pa vidite, mi sad masovno se vinari vraćaju barikiranim buradima. Šta to znači? To su nova hrastova burad u kojima vino tehnološki odrađeno u sudovima kao što je prohrom, plastika ili slično, presipa se prilikom otakanja u ta drvena burad da povuku buke i taj ukus drveta. Znači, to je neka vrsta tradicije da se mi vraćamo na tako nešto, mada mi svi, konkretno evo ja u mom podrumu, još uvijek imam drvenu burad i pravim to neko tradicionalno vino uz dodatak primese bez koje ne može tehnologije, ali znači po meni crveno vino i neka roze vina, ali crveno pogotovo, nema kvaliteta crnog vina bez drvenog bureta. Pored takmičenja i ovog puta vidjeli smo da su vinari izložili svoje vino, a sve to pratilo Tamburaški orkestar Kulturno-umetničkog društva Brile.